Koalicija za Pirot formirana je 2003. Pre dve godine čelni ljudi koalicije izabrali su malu gospojinu za svoju slavu. Svečano je obeležena i ove godine. Slavski kolač presekao je starešina Tijabarske crkve Nebojša Vujić. Od Miška Ćirića, direktora Doma kulture, kolačarstvo za narednu godinu preuzuje dr. Radovan Ilić. U obraćanju gostima, lider koalicije za Pirot Vladan Vasić istakao je da je obeležavanje slave lep povratak tradiciji i da ovakve svetkovine treba da zbližavaju ljude, makar oni bili i politički protivnici. U svim sferama našeg društva se vraća tradicija, vraća slava, a slava je prilika da se družimo i da jednoj opuštenoj atmosferi popričamo o svemu. Često znamo da pričamo i da pravimo možda greške jednim prema drugima, to je možda i prilika da jednim drugima oprostimo, ali pre svega ja bih se još jednom zahvalio svima koji su do sada činili koaliciju za Pirot, koji će u buduće činiti. Nije koalicija za Pirot ni Vladan Vasić, ni Đorđević, ni Nikolić. Koalicija za Pirot smo svi mi zajedno i ako budemo svi mi zajedno, bit ćemo dostojni ove slave i bit ćemo dostojni ovoga što smo do sada radili, a možda ćemo imati priliku da i u budućnosti uradimo mnogo više za naš grad. Slavi koalicije za Pirot prisustvovali su brojni članovi i simpatizeri ove koalicije, gosti iz javnog života Pirota, privrednici kao i predstavnici opštinskih odbora političkih partija.